Izvolite, tetka, ovo je specijalno za tebe, ja pravila Vajze. Vajza. Bela kobasica. Jeste, bela, jedva sam našla. Hoćeš senf? Ja. Šarfer senf. Jel to ovaj naš domaći začince senf? O, meine Gott, nicht. Varvarf štav. Daćeš mi maslinovo, kako beše, ulje. Zejtin? Nein, kokosus ulje. Zejtin? Nein, ulje semena grožđa. Zejtin? Šokirant. Sklon se. Klanjam se. A jel, sestro, jel još uživaš da mirišeš kad prdneš?